Gospodine Kostiću, Zoran Rizanović je rekao jedan podatak koji je jako bitan I od tog podatka počinjem, da je napravljen rekord do ovog trenutka 320 kubika. 320 kubika betona je ovde postavljeno, a čak se očekuje da se I ovi rekordi završe. Vi ste obećali da do nove godine ljudi mogu da prolaze ovde, jeste da su malo vremenski uslovi u nekim trenucima bili protiv, pa evo došli ste I vi da tako kažem, da ubrzate radove. Date podršku. Tako je. Da bi ljudi stekli možda još malo bolji utisak oko količine tog betona. 320 kubika betona puta 2,5 tone po kubiku, to je negde oko 700 tona I 750 tona betona koji mora da se ugradi u jednom potezu iz razloga stabilnosti I nosivosti ovog mosta. Ljudi su krenuli jutros u 8 sati, radit će negde do posle ponoći verovatno, ali to je jedini način za ugradnju ove velike količine betona. Nema prekida betoniranja, tako da od početka do kraja mora sve da bude u jednom aku urađeno. Jako mi je drago da završavamo jedan kapitalan, da kažem, objekat gradski, jedan most koji povezuje industrijsku zonu sa ostalim delom grada I koji je bio I bit će jako frekventan I možda još frekventniji u narednom periodu. Problem gazele će svakako biti rešen izgradnjom ovog mosta, a omogućit će nam da u narednom periodu sledeće godine razmišljamo I o rekonstrukciji mosta gazela. Svakako želim da se zahvalim izvođačima, da se zahvalim I građanima, stanovništvu koji su imali zaista puno strpljenja I razumevanja. Verujte mi, nakon nove godine kada pustimo ovaj most u funkciji, zaboravit ćemo sve ove muke koje smo imali, a uživat ćemo u jednom prelepom mostu I jednom komotnom saobraćaju.